Prelazimo na našu centralnu temu. Na današnji dan, pre 13 godina, nakon protesta u Beogradu, došlo je do promene vlasti koja je beležila kraj vladavine Slobodana Miloševića. 5. oktobar je tako postao dan pobede Demokratske Srbije i dan koji je trebalo da predstavlja prekretnicu u istoriji Srbije. O očekivanjima misije 5. oktobra, brojnim obećanjima i očekivanjima, kao što rekoh, ovog jutra razgovaramo sa jednim od aktera, jednim od lidera DOS-a i predsjednikom Lige socijaldemokrata Vojvodine, Nenadom Čankom. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako se ove vremenske distance gledate na 5. oktobar 2000. godine? Pa ja sam već tada govorio da DOS treba razumeti kao nešto što treba da uradi jednu misiju i ne treba to shvatati drugačije. I tada je slogan koji sam promovisao bio zapušite nos pa glasajte za DOS. Nije to baš bilo opšte oduševljenje DOS-om, ali je kod nas velika sklonost ka tome da se sve izidealizuje, pa kao sad, to je bilo apsolutno dobro, ono je bilo apsolutno loše i tako da je tada. 5. oktobar se stalno zaboravlja da je bio odbrana izbornih rezultata 24. septembra, kada je Koštunica dr. Vojislav, tadašnji kandidat DOS-a za predsednika SR Jugoslavije, pobedio u prvom krugu prema rezultatima s kojima smo mi raspolagali, a režim nije bio spreman to da prizna. Pa je to bio u stvari odbrana izbornih rezultata. Međutim, to se zbog tih nekih perifernih stvari kao što je paljanje skupštine, paljanje televizije i tako dalje. Karakterizano kao revolucija. Nazvalo baršunastom revolucijom. A za vas taj 5. oktobar bio revolucija ili kako? Pa znate kako, u Srbiji možda bude ili baršunasto ili revolucija, ne možda bude jedno i drugo. I pošto su je tu prozvali baršunasta revolucija, onda jasno nije bila revolucija, o čemu govori i to da nije bilo jedne zdrave doze revolucionarne pravde posle toga. A ta zdrava doza revolucionarne pravde je trebala da ukloni sa političke scene sve one koji su Srbiju i ceo region doveli u katastrofalno stanje 90-ih, a to se jednom rečju zove lustracija. Dobro, dotaći ćemo se i toga, ali hajde da nam kažete kako su izgledali ti dani između 24. i 5. oktobra 2000. godine. Bilo je jasno da ako hitno nešto ne predvidimo da će nas Milošević pokapsiti i verovatno ubiti. Gde ste se sastajali? Kako su izgledali? Kako ste pravili te planove? Možete mi udarati klince pod noge, neću vam udarati. Zato što još nije prošlo dovoljno vremena. Ali je činjenica da smo imali jasnu sliku da ako se ne bude hitno reagovalo, da postoje spiskove po kojima će nas pohapsiti, da između dva kruga izbora će se u stvari odlučiti sudbina izbora i da se mora nešto preduzeti. Tako je bilo. 5. oktobar je, ja lično nisam bio u Beogradu, ja sam bio u Novom Sadu 5. oktobra jer sam bio teško povređen, ali sam u Novom Sadu iz gradske kuće bio zadužen da organizujem mirno preuzimanje vlasti u Novom Sadu i samim tim u Vojvodini. To smo i uradili, u Novom Sadu nije bilo nikakvog nasilja, niti čega takvoga. Mi smo čak, 5. oktobar, sve anegdotski zanimljivo, imali nastupe za drugi krug izbora za pokrajinsku skupštinu. I onda smo u ponoć prekinuli 5. oktobra emitovanje, zato da ne bismo kršili izbornu tišinu. Do te mere smo bili onako fini ljudi i tako dalje. Tako u Novom Sadu je to bilo dosta, ne dosta, to je bilo apsolutno mirno i mi smo uspeli da ne napravimo ništa čega bi se posle stideli. U Beogradu je naravno bilo dosta drugačije. Da, ne možemo da pričamo o 5. oktobru, da ne pomenemo ubijenog srpskog premijera doktora Zorana Đinđića. Da li možete da kažete da je upravo on bio idejni inicijator 5. oktobra? Ne, ne. Ne, Zoran Đinđić je bio pars alter parens, prvi među jednakima, jer niko od nas nije njega shvatao kao u tom trenutku, jel i kao nekog vođu ili što, ne, nije to tačno, to nije tako bilo. A kako je bilo? Pa bilo je drugačije, mi smo imali vrlo jasne ciljeve. E pa to, postala ta apsolutna saglasnost kako treba izvesti taj 5. oktobar? Naravno da nije bi postala saglasnost. Nije. Ma kako? Pa imali ste tu ovoga, ovaj obskurni lik, Koštunicu dr. Vojislava recimo, koji je posle na jedan put postao jako značajan, lično se njega Zoran Đinđić izmislio da bude
kandidat za predsednika Srbije, ali tada da ste kandidovali Jugo 45 i on bi bio izabran za predsednika Srbije, takve su bile okolnosti. Međutim je Đinđić išao zatim da treba staviti nekoga ko, s kim niko, citirat ću ga, ne bi da menja cipele, u smislu toliko ima loše cipele, gađa ne znam ni cipele da promeni, pa takvog nekog da sad smislimo, pa je sad kao to Koštunica. Ja sam naravno bio protiv, kao i Cole Kovačević i još par drugih ljudi, ali preglasani smo i bio je Koštunica. Samo Koštunica, recimo... A koje su vaše ideje bile? Mi smo predlagali Ivana Stambolića, koji je zbog toga se i požalio bio Milu Đukanoviću da zna da će zbog toga verovatno stradati, ali da više ne može da ćuti par nedelja pre nego što je otet i ubijen. Tako da mi smo imali druge neke ideje, ali sad je kratko je vreme i nije ni mesto da o tome pričam. Međutim, kada se spomene 5. oktobar, poraz 5. oktobra nije bio kada je ubijen Zoran Đinđić, jer to je bila tragedija, ali nije bio poraz. Jer je sahrana Zorana Đinđića i svi oni ljudi koji su ga ispratili su bili u stvari dokaz pobede. Poraz je došao 4 godine kasnije, 5. oktobra. Pre 9 godina, kada su Dražen Milovanović i Dragan Jokovjević, gardisti, ubijeni, i kada se desilo da sva ta nova vlast i sve to novo što je, Bože moj, urađeno, nije uspelo da razreši tu misteriju. To je dokazalo da nije demontirano ništa od onoga što smo krenuli, ni tajne službe, niti obaveštajne agencije, niti je reformisan MUP, niti je reformisana vojska, niti je šta tako urađeno, i vi ste došli u poziciju da vi navodno ste pobednici, a osvojili ste 5 kancelarija u vladi Srbije i jednu u, ne znam, Skupštini Vojvodine, a istovremeno vam državom upravljaju upravo oni koji su vaši neprijatelji. Niko nije imao snage da zaseče u to trulo tkivo države tog vremena. A zbog čega? Šta je to što... Zbog čega nije postojala ta snaga? I nekako kad pogledamo danas, evo i današnju izjavu Velimira Ilića, koja kaže, pa eto, možda taj 5. oktobar nije ono što je narod očekivali, budite strpljivi, 13 godina posla on to kaže, a opet sa druge strane parafraziram i premijer Dačić ko rekao, možda je trebao ranije se desiti taj 5. oktobar da bi mi što pre opet se vratili na vlast pa nas sada uvode u Evropu. Pa ne, nego će Ilić magistra Velimir da kaže, znate, vi ne treba da budete strpljivi, nego treba da dođete sa fekalno pripremljenim motkama, te nas umlatite na mesto. Mislim, pa hvala Bogu, neće to da kaže. A dobro, ali ovo što je rekao... A drug Dačić, opet s druge strane, to da je trebao 5. oktobar ranije se desi. Pa da je bilo malo više slobodnih medija i da je bilo malo više spremnosti na kooperativnost, ne bi bilo ni bombardovanja 99. pa onda ne bi bilo ni potreban 5. oktobar 2000. Dakle, to su sve sada proizvoljna tumačenja. Lično mislim da je taj 5. oktobar, kako to već bilo u našem narodu, dosta nepravedno dobio jedan tako bombasti istorijski prizvuk, a suštinski je to bilo, ponovit ću, odbrana izbornih rezultata, i to samo odbrana Koštuničine pobede u prvom krugu. A Koštunica pak, za sve to vreme, mi smo morali pincetom da ga vadimo iz mišje rupe, da dođe da se obrati narodu koji je izašao na ulicu da pogine zbog njegove pobede. Mislim, to su sve bizarije koje danas kad čovjek spomene zvuče uvredljivo za sve časne ljude koji su iz punog ubeđenja da učestvuju u promenama, rizikovali život i gutali suzavac tog dana. Da, jeste očekivali možda da će Miloševićev aparat pružiti još neki ozbiljniji otpor? Prema informacijama kojima ja raspolažem, Milošević je dostavio Pavkoviću, koji je bio tada načelnik generalštaba, spisak od 200 imena sa 50 zaokruženih imena na njemu, bez preteranih objašnjavanja. Mislim da je to u tom svetu dosta jasno, a to je da ti ljudi treba da budu uklonjeni. Na koji način, kako, neću da zalazim. Ali je činjenica da se znači pripremalo da između dva kruga izbora dođe do likvidacije praktično kompletnog rukovodstva DOS-a i kompletnog jezgra opozicionog delovanja. Je li vaše ime zaokruženo?
najviše zahvaljujem. Moje ime je uvek kad je neki spisak tog tipa bilo visoko rangirano. Dobro. A recite mi, jeste razmišljali kakva će vaša sudbina biti tu, mislim, na lidere DOS-a, ukoliko ne uspete da izvedete taj 5. oktober? Neuspeh nije bio opcija. Neuspeh nije bio. Iz jednostavnog razloga, što znate kako, ako ćete se vi bojati nečega, onda to nećete nikad uspjeti da uradite. Tako se postaje gubitnik. Mi nismo imali nikakve... Pa nema što. Ako kaniš pobjediti, ne smiješ izgubiti, što bi rekao Grum. Ali je stvar vrlo jednostavna. Mi smo, nemojte zaboraviti, celu 99. godinu imali demonstracije svakodnevne, recimo u Novom Sadu i Nišu. Mi smo 2000. nastavili sa tim, formirali DOS 10. januara 2000. radili na tome, imali onaj miting, jel, 24. aprila, ili kog je to aprila bilo već, marta, izvijem se. Marta, april. Dobro. U Beogradu i tako da je to. To je sve dalo pripremu gde je postalo potpuno jasno da sad ili smo mi ili su oni. Ono što će istorija pokazati, čija je tu bila, koja je uloga, ko je tu u stvari bio kukavičije jaje da se ništa ne dogodi, ko je govorio o tome ne smemo, moramo čuvati službu, citat završen, i tako dalje, i zašto? Ko je to čuvao službu i ko je to čuvao da se ne otvore dosije i tako dalje? Mi smo imali kao lideri DOS-a šansu da pogledamo svoje dosije u policiji. Ja sam lično odbio da to uradim. Ja sam nisam hteo da vidim svoje dosije. Razlog je vrlo jednostavan. Po tome što unutra piše, više se ništa ne može zaključiti. Niko je blesav da ti ostavi dosije po kome će shvatiti ko te potkaziva. A da čitam podmetnute dokaze ne pada mi na pamet. Tako da sva ta priča o dosije ima i ovom i on. To je manje više pojava ovog magarca. Ali priča o lustraciji, i nećete me sprečiti, ja to kažem. Dobro. Lustracija znači da... A vi i ne odustajete od tog donošenja novog zakona o lustraciji, 13 godina je prošlo, jesmo trajno zakasnili sa tog procesa lustracije. Od drugog svetskog rata je prošlo 70 kusur godina, pa još uvek jure... A dobro, ali zakon je donet još 2003. godine. I nije sproveden. Dobro. A zašto nije sproveden? A zbog čega? Pa upravo zbog toga. Što umjesto da idete na jednu korenitu promenu, kao što smo insistirali da se to uradi, na jedan put se od svih tih dogovora i ne znam popuštljivosti prema, Bože moj, ljudima s kojima treba živeti i sutra i celom procesu odustalo od svega toga. Jer da je bilo lustracije, pola članova DOS-a bi bilo lustrirano. Od Nebojše Čovića pa nadalje. Kako vi mislite, Miloševićev gradonačelnik Beograda ili ovi ljudi što su malo posle pohađali Hag o državnom trošku, kao što je general Perišić, pa ne znam, pokojni Vuk Obradović, kako ste vi mislili da se oni izvuku od svoje objektivne odgovornosti od 90. Nego je sve to bilo, pa kao evo, nema veze, sad su na našoj strani, pa je kao to u redu. E, to ne može. To ne može. I u stvari, kao i što to obično biva, kao što su šanse koje je imala Demokratska stranka propale proteklih godina, kao što nadam se da greši. Ako se nešto ozbiljno ne uradi, će propasti i ovo što sad se kao prave da imamo neku evropsku perspektivu. To uvek pukne na bolećivosti prema kriminalcima i uvek pukne na bolećivosti prema, Bože moj, ljudima. Pa da nekako delo je da ova vlada nije bolećiva prema kriminalcima i prema... Pa nije bolećiva, ali je malo selektivna, kako bi vam kazao. Pa evo, mi možemo danas da pročitamo da neće biti te... Da neće biti, možete i pročitati u mom dnevniku da neće biti debeo, mislim, pa to ne daje. Dobro, ali hajde, šta vidite kao najvećim propustom 5. oktobra? Šta je najveći propust 5. oktobra? Pa ništa nije propust 5. oktobra, propust je 6. oktobra. Pa nije se nikad ni desio taj 6. oktobra? Jeste, ali se desio pre 25 godina. A, pre 25. To je bila jogurt revolucija, ona je bila 6. oktobra. Jer uvek je cirkus u oktobru, to ste primetili. Da. Elem, problem je u tome što nije došlo do lustracije. Problem je u tome što svi oni koji su nam krv pili 90-ih nisu za to nikad platili. Na jedan put, znači, to je otprilike ovako. Neko vas pokrade, onda kaže, slušaj, ja sam duče se promenio. Ja više neću krasti. Ali ajde da napravimo zajedničku firmu, ja imam pare, a ti možeš onda da radiš kod mene. Otkud ti te pare? Pa to su nešto nam ukrao tebe, ali pošto ja sam odlučio više ne kradem, ne,
onda više nećemo sad pominjati to što da se vraćamo u prošlost, sad gledamo u budućnost. E to je otprilike priča o lustraciji. Ako se ne raščisti ta stvar jednom pa za uvek i ta knjiga ne zatvori, ona će za uvek ostati otvorena. U primere tih otvorenih knjiga vam spada ovo, četnici, partizani, ovi, oni, držinere. To su bile bitke naših dedova i pradedova. Neću se bavim tim uopšte. Ali ne možeš da zatvoriš dok se ne zatvori. Isto tako i ovo. Samo je 13 godina prošlo, od 5. oktobra, ispade, svi su nedodirljivi. Kao predobri prepošteni Ivica Dačić, evo ne ovo kažem, onaj, Koštunica dr. Vojislava, ne znam, Ilić, magistar, ne znam, kako je Dačić, ništa Ivica, pošto čovjek ne. Ali sve svema, Dačić, politikolog Ivica, svi koferče, drži, ne daj pare, vamo, namo, sad kao ne napod to nije onako nekako zgodno spominjati. Pa čekaj, neka objasni to, niko njemu ne daje primetbu da nešto ne radi dobro sada, mada bi i tu molio se pogađao. Pa, ali da vidimo šta je bilo, ali šta je bilo ranije, brat. Neće niko jednostavno time da se bavi. I najveći profiter 5. oktobra, uzgred rečeno, je Ivica Dačić. Jer, da nije bilo 5. oktobra, on nikad dalje od portparola SPS-a stigo ne bi. A ovako je postao ne samo predsednik SPS-a, postoji ministar, predsednik vlade, što uz Miloševića ne bi nikad bio, i tako dalje, i tako dalje. Ali dobro, nekako, jedan ste od retki koji istim jezikom ste govorili o Vojislavu Koštunici pre i posle izbora i nekako njega često apostrofirate kao glavnog krivca što sa Srbiji nisu desile promene koje su svi... Razlog je vrlo jednostavan. Kada neko dođe u poziciju da u jednom trenutku ima 78% podrške stanovništva prema istraživanju javnog mnjenja, onda on ima ogromnu odgovornost da povede zemlju na neku stranu ili ne povede. Ta ogromna podrška je pala u ruke Koštunice, potpuno ničim izazvanog, nikakvom njegovom zaslugom i tako dalje. Na osnovu toga, mi smo imali raspad DOS-a 3 nedelje posle 5. oktobra. Ja svedočio. Kad je došao neki čovek, zva da se Gradimir Nalić zvao, tako nešto, koji je kao ispred Koštunice govorio o tome da kad se bude išlo na republičke izbore, ili će DSS imati najveći broj poslanika kao pojedinačna grupacija, ili oni idu sami na izbor. Nedelju dana pre toga, 2 nedelje dana pre toga, oni su bili jedna grupica, tako nekih, ono kao fanatika, Šmrčo Tamjan, pričaju gluposti, ali dobro, sad ima nas raznih. Međutim, ovo, upadnu, naprave se kao, sad smo mi strašno poznati. Uništili su sve, tražili su, a to da se dešava ovo 3 nedelje posle 5. oktobra, tražili su vertikalnu podelu vlasti. Znači šta je vertikalna podela vlasti? To znači da po vertikali, Koštunica je to po ruskom modelu, pošto je on ruski đak i službenik dugi niz godina, on je to nazivao, hoće ministarstva sile. Pa i sad, ministarstva sile, to su policija, vojska, držina, da je sve to onda kao po vertikali. I to od ministarstva u republičkoj vladi do bukvalno opština. Sve po vertikali. Oni su ti koji su napravili od Srbije konfederaciju jednopartijskih sistema. Oni su ti koji su sve to napravili. I kad ih ja isprozivam za to, kažu ti si neprijatelj države. Ja sam neprijatelj države. A ono što su je uništili, to je iscepkali na takav način da uopšte ne može, evo pitajte ljude iz današnje vlade, zašto ne može vlada da funkcioniše kako treba? Zato što je taj feudalni sistem inaugurisan za vreme Vojislava Koštunice nas doveo do toga da svako ima svoju prćijicu marke ministarstvo i u tom ministarstvu on diriguje i tu je on sve pare meni i ime svi kolači meni i ono kao pobedniku pripadaju pleni žene i nikom ništa ne dam i sve samo meni i ja ću sve postaviti i neću nikom ništa nikada dati nikome. Ali dobro, kada pogledam... A danas, kako vidite vi danas o Srbiju? Da li vam deluju te neke osnovne ideje 5. oktobra da su prevladale ili ne? Ma još gađe, Igor. Iz jednostavnog razloga što 5. oktobra je bar bilo nade. A danas? A sada, pogledajte šta se desilo s Vojvodinom. Od svih obećanja koje smo imali za Vojvodinu, u 5. oktobra da će, Bože moj, biti ispravljena nepravda koja je naneta držina da je ovo ono, to što smo u poziciju da je Vojvodina jedan ubogi
presiromašni, nedovoljno razvijeni deo Republike Srbije. Ja jasno, Vojvodina je sad nerazvijeni deo Republike Srbije. Ko je republička vlada, zašto je sva vlast do nje? I to vlada DOS-a na prvo mesto. Pa onda sve ostale vlade. Jer ja sam molio, kumio, ja se svađao sa Đinđićem onoliko oko televizije, pa je onda on naredio da se ja smenim 26. oktobra, to govori još malo o demokratičnosti te vlade i to, kako to je, on to tako na televiziji kao taj članak, to je, to mora se smeniti, pa onda nisu uspeli da me smene, pa je onda tu i došlo do konfrontacija nekih i tako dalje, tako dalje. Ali zašto vam to govorim? Zato što vi kad pogledate danas, je se nešto promenilo? Pa nije, zašto nije bilo revolucija, revolucija ne može biti bačonasta. U Srbiji sigurno ne može biti bačonasta. Pa dobro, šta sad, mislite da treba da bude revolucija da bi se nešto promenilo? Ja ličim revolucionara. Pa ličite. Ličim. Da. Evo ide izgled vara, ja sam čovjek za evolutivni razvoj i apsolutno po najvišim demokratskim standardima Evropske unije. Ali to znači pre svega da se mora obezbediti jača kontrola nad državnim aparatom, mora se dovesti u situaciju da jednostavno se vidi šta je bilo s parama. Šta se događa s parama, šta se događa sa nacionalnim resursima? Pa novca nema. Molim? Novca nema. Znate šta je iznenađujuće? Kada je došao na vlast, najrasprostranjeniji tip privatnog delatništva su bile menjačnice. Posle su postale zalagaonice, a sada su otkupne radnje za lomljeno zlato. Razmislite koji je to trend. Razmislit ćemo koji je to trend. Nemamo više vremena za razgovor. Hvala puno na gostovanju. Na gostovanju.